Dobar dan i dobrodošli u novi video. Kao što sam najavio, imao sam dosta obaveza sad u posljednje vrijeme. To se naravno... Opala. Polako vam odajem. Sve da ću morati da radim na motoru. Kao što sam rekao, imao sam dosta obaveza u posljednje vrijeme, zbog kojih naravno nije ni bilo videa. Današnji video će se potruditi da traje što kraće, kako bi jednostavno bio zanimljiviji za gledanje, a također kako bi mogli da pogledate celu temu i da znate da mu se radi, a da ne morate da gledate 20 minuta videa. Kao što sam najavio, po peti put danas bila je mala pauza između posljednja dva videa, tačnije ovog i prošlog, jer sam privodio kraju ispitene na faksu. Tako da eto, to smo završili za ovu godinu, otpustio sam godinu ranije nego što sam mislio da ću otpustiti. Što je naravno odlično. Ono što sam rekao za deli da ćemo početi, to naravno i dalje radim na tome, tačnije i dalje čekam taj broj od 400 subscribera kako bi počeo da izbacujem deli. Također sam ipak odlučio da to ne bude ranije nasnimljen materijal, već da lepo snimam sve ili dan za dan. Ako ne uspijem dan za dan, preskočit ću taj jedan dan i to neće biti nikakav problem. Mislim, realno bolje je da to bude svež materijal i da bude u toku sa vremenom, jer je i meni lakše tako da pratim i tematiku i teme koje objavljujem, tako da to neće biti ranije nastavni materijal, već će se sve to snimati tog dana i tog dana se nam da će objavljivati. Eventualno možda snimam danas za sutra, ali opet morat ću da snimam svaki dan ili svaki drugi dan, vidjet ću da li će to biti striktno daily ili će biti svaki drugi dan, ali svakako video materijala će biti baš dosta i morat će ga biti baš dosta kako bi mogao da izdržim taj tempo. Nažalost, ne znam koliko se to vidi na kameri, nebo je baš tmurno nekako. Jutros je bilo sunčano, ali evo s ove strane se pojavljaju neki oblaci i verovatno će pasti kiša, tako da se nisam baš usudio da odem do grada. Naravno, ja po običaju uvijek snimam pred kišu, tako je bilo i u prošlom videu, išmo da peremo motor. A pritom je bilo neko vreme, samo što nije pala kiša. Tako da eto, to je to što se tiče tih nekih stvari koje sam rekao vezane za sam kanal. Ono što se tiče motora, naravno, kao što sam spomenuo u nekim od prethodnih videa, motor je, ne samo motor, nego sva vozila imaju ta neka redovna održavanja. Ja planiram da promenim treći put ulje na motoru, zato što eto, ipak sam ono dva puta menio ulje dok je još bila razrada u toku, tako da eto, sad planiram treći put da zamenim i da budem miran do sljedeće godine. Naravno, opet ću da pratim svakako kilometre koliko ću prelaziti, jer želim da opet pređem više nego što može ulje da izgura, tako da čim naručim neku određenu kilometražu, opet ću naravno promenjem ulje, mada ne vjerujem da ću više toliko prelaziti sa Kinkom. Dosta sam se izvozao, obišao sam sve što sam mogao da obiđem, da mi je u toj nekoj blizini da je lagodno biloti Kinkom. Ali sve u svemu, sada ne odemo na tu temu, to ćemo možda u nekom drugom klipu
da pričamo gde možete vidjeti sa motorom kao što je moj, tačnije sa motorom od 125 kubika. A vama sam ostao dužan da kažem šta želim još da radim na Kimku. Znači, treba da zamenim ulje, opet to vam naravno neću snimati jer imate već dva videa kako menjam ulje i mislim da bi to bilo previše. Mislim da ćemo menjati lanac, to sam vam također snimao, tako da ću vidjeti da li ću da vam snijem, jedino ako bude neke komplikacije. Nadam se da neće biti. Čim zamenim ulje, planiram tamo krajem avgusta da poručim još jedan auspuh, tačnije novi auspuh. Mislim da će biti isto ovakav, isto kopija Krapovića. Lepo mi se pokazao, mislim, za ovo vreme koliko ga imam. Jedino zašto jeste za zamenu, ne zato što mu je otišla izolacija. Sada razmišljam da li da menjam izolaciju na auspuhu, tačnije da ga otvaram pa da stavim na staklenu vunu, ili da jednostavno kupim novi auspuh. Sad u tome treba još da razmislim. Ukoliko nađem neko lepo parče staklene vune, verovatno ću ga otvarati. Ukoliko ne nađem, verovatno ga neću otvarati, već ću kupiti novi auspuh, zato što mi se jednostavno ne isplati da kupujem ono pakovanje staklene vune za auspuh, jer ja mislim da oni prodaju to samo na velike pakovanja, meni je to previše, mislim. Ne znam, je ovako mnogo bolje, dobijem novi lep auspuh, dobijem sa lepom izolacijom nataknutom. Zatim kad zamenimo auspuh, možda pre toga, možda i posle toga, treba da zamenimo pločice na kočnicama. To planiram već duže vreme da uradim, ali nikako da se nakanim. Verovatno ću već sad ovih dana da poručim pločice s Alija, jer mi se ne isplati niko da kupujem kod nas. Ja mislim da je samo jedan par pločica, tačnije samo prednje pločice su oko 4000. Niko mi se ne isplati da kupujem kod nas pločice, zato što su skuplje, moram da menjam i prednje i zadnje, i onda mi se nikako jednostavno ne isplati. Zato ću lepo naručiti za duplo jeftinije sa Alija, zamenim ih i radi isti posao. Naravno, ne dovodim kvalitet u pitanje, ali znam da prodavnice kod nas jednostavno poručuju iste te sa Alija i prodaju za tri puta skuplje, tako da jednostavno ne želim da dajem pare na to. Ovako mogu da kupim i po dva para prednjih, dva para zadnjih, i da budem miran jednostavno neko vreme. Verovatno se pitate zašto sada menjam lanac kada je već zamenjen skoro. Zato što menjam lanac, zato što jednostavno kada sam podizao motor, motor je bio toliko podignut da je non stop lanac skačio o vilu, i samim tim što je bio u dodiru metal sa metalom, jednostavno se isteglio i iskrivio, i eto sada nikako ne mogu da ga zategnem. Koliko god da ga zategnem, on će da lupka, koliko god da ga opustim, on će opet da lupka. Pritom ja mislim da su i ležajevi otišli, ne ležajevi nego zupčanici. Tako da ne znam šta za njih da radim, njih ne mogu da nađem na Aliju. Ukoliko uspem i njih ću poručim preko Alija, mada ne verujem.
jer ih nisam jednostavno viđao da su, da su nali. Tako da eto, to je neki plan za, za, za neko skorašnje vreme, znači neće to tako davno da bude. Treba da zamenimo lančanike, lanac, auspuh ili samo izolaciju auspuha i pločice, i mislim će onda Kimco biti sasvim okej. Jako me nervira to što je većina plastika na Kimcu, znači ne plastika nego delova da treba da prođe šraf ovde kod para i to sve napred je polomljena, da li sad zato što, mislim sigurno je neko pao s motora, ali da li je tad polomljena ili je neko samo to previše jako stezao ili ne znam šta je radio s tim plastikama, ali jednostavno tih delova nema, tako da nemam nigde da zategnem, tačnije dušavim šafove. I onda kada pređem preko neke neravnine se čuje kako maska onako cimne gore dole, moj sada se čuje. Takođe sam pričao da želim i da stavim napred upside down viljučku. Naravno, mislim da bi to poboljšalo dosta vožnju na, na samom motoru. Takođe, mislim da bi poboljšalo i sam pravac motora, jer kao što vidite, ja kad pustim nekog se volan uvek okreće na desnu stranu i kad bi pustio, on bi išao na, na levo bi išao motor, znači ne bi išao pravo. Tako da mislim da bi on to sredio. Mislim, nadam se da je bila kriva, nadam se da nije nešto oko rama. O, ja sam to primetio još kada sam kupovao motor, ali jednostavno mi nije igralo neku značajnu ulogu. Nije igralo neku značajnu ulogu to da ću da kupim ili neću da kupim, jer sam, ono, znao sam da želim da ga uzmem, jednostavno ono, volao mu i da je kriv motor, bilo mi samo bitno da nije nigde pukao ran i to je to. Tako da mislim da ću tim potezom da sredim i sam pravac motora. I to je to, ovaj, za neki dalji plan. Čim to sredimo, hoćemo nešto još luđe, imam jedan jako, jako zanimljiv plan za sam, samu zimu. Tako da vidjet ćemo da li će to da se ostvari ili će Kimco ide na prodaju. Jer također imam jedan još luđi plan što se tiče kupovine auta, od kojeg me svi živi odgovaraju, ali jednostavno mislim da nema vajde od tog odgovaranja, jer znam sebe, kad nešto zacrtam, kupit ću i to je to. Tako da, velika je verovatnoća da će Kimco biti prodat i da će doći u zamenu neki auto, ali to sigurno neće biti ove sezone, možda sledeće. Tako da eto, to je to za ovaj video, ne bi više da dogovlačim. Žao mi je što nismo otišli do grada, ali kao što vidite, nebo je veoma, veoma mračno, tačnije tamno, i ne bih želeo baš da rizikujem da budem gola voda. Možemo jedan walk around Kimca da odradimo i to je to. Ne znam da li sam vam već spomenuo, ali samo da ugasim moje kratko svetlo jer izgleda previše ružno sa njim. Ne znam da li sam već spomenuo, zamenio sam retrovizore na Kimcu. Kao što vidite, auspuh se čuje kao, auspuh se čuje bukvalno kao da neko, kao da udara metal u metal auspuh. To je se najviše istaklo posljedne duže vožnje kad smo bili do Novog Sada. I još sam negde oko 120 sa Kimcom, jedno pola sata sigurno, ako ne i duže. I ja mislim da sam tada spržio kompletnu izolaciju. Šta mi se ne sviđa? Ne sviđa mi se to što, na primjer, ovi šrafovi sada, evo ovde kod retrovizora. Znači Kimco je stavio možda, ne znam, dva dana napolju na kiši. Tu sad ove kišto su bile, evo vidite, odmah se uhvati ređa, znači tu, kod tih šrafova. I to me jako, jako nervira, znači kako god ja njega da čistim i sve da bude dobro, on će da, da zarđa. Tako da, ovaj, nikada ne izgleda onako novo, novo. Lanac takođe, ovaj, non stop se opušta.
Ne znam šta da mu radim, ne znam kako da ga dotegnem, sem da ga zamenim. Realno nije mnogo, svake godine se daje po 2000 za lanac. Pritom bezbedni ste, možete idete gde god, znate imate novi lanac. Drugo, nećete vam zveckati prilikom vožnje. Tako da eto, to je to za ovaj video. Mislim da će biti kraći, ali eto, nažalost, opet se odužio. Rekli smo šta ćemo sve raditi na Kimku. Kimka sam spustio, kao što vidite, sad ja mislim kao pre što je bio. Mislim da je ista visina, možda i niži, ali ne smijem da garantujem. Spustio sam ga iz jednog prostog razloga, jer ne želim da mi se pokida lanac negdje uz put, pritom nije ni ošte ugodno za vožnju dok non stop zvecka lanac. Tako da eto, to je to. Rekao sam šta ćemo raditi u skorijoj budućnosti, čekamo broj kod 400 subscribera kako bi počeli daily. Tako da što pre like, share, subscribe, mi se vidimo u nekom novom videu. Ćao drugari!